Jel imaš kašiku? Ne želim komunikaciju. Moram da razvadim. Ja ne želim komunikaciju. On je naš medijator. Ja sam te zamolila da mi se ne obraćaš. Dobro, nemoj se obraćati, tako najbolje. Zato što si... Neću više. Nemoj onda idi. Gotovo, završili smo. Ti si đubre jedno. A evo ja ću da premestim. Molim. Ej! Ti si jedno govno, razočarenje. Jel završila ona? Govno. Pa jeste, govno. Uđi ti. Govnar jedan, debeli. Koga svi sprdaju, treba tako. Eto, ja sam sad pokazam svoje pravo mišljenje o meni. Samo, tako je, tako zašto? Je. Samo zašto sam ti ja bila prijatelj. Sa tobom? Sa mnom, sa mnom, šaljenje udaranje u glavu nema. Ja tebi dalje smatram prijateljom. Sa mnom, ja te nisam ne, udario ja ti u glavu. Više nisam prijatelj, da znaš, nikad biš nekako. A što ne kažeš Zoli koji ti je dizvao? Rekla sam mu sad u pušioni, sad. Šta si mu rekla? To, šta tebe boli kurac, rešila sam s njim isto koji s tobom, gotovo je, sa mnom nema. A sa njim si ovako impulsivno reagovao? Da, jesam, ali s tobom najviše impulsivno reagujem, ubilo bi te sad jer, jer sam ja tebi bila prijatelj. Zato što ti je razočarana jer si bio drug prijatelj. Da, sa, ja sam priznao svoju grešku. Ti si, nema, ti, ti si tek sad rekao svoju grešku kad sam ja saznala da sam ti. Ja sam planirao da ti kažem svakog kada jesam, malo prođe vreme. Zamisli da ti kažem... Znam, videla sam, videla sam tvoju kažem... ovde, govno jedno debelo. Pa bilo mi je smiješno. Završio sam. Priznam da mi je bilo smiješno. Ja ti kažem nema komunikacije. Pa meni je bilo smiješno... Nema komunikacije, samo kažem nema komunikacije. Meni je bilo smiješno, Miki! Ti Miki, si jedno govno, kad Jana bula, smrdljivo slušaj, i to je to. I treba svi da te mrze i da te Miki, pljuju. Miki, isto ovako je bilo kad Jana Bulatović je zadrze četak, isto ovako govno. Reagovala. Nema, I ja sam isto to radio, ne zloš namer, nego sam je smrdo. I meni je bilo, da. I meni to bilo smešno. Neko nije, to sam objavio. Ana, nikad da posle toga nije na ljutro. Morate da shvatite, da ova, što se ja s ovom devojkom nikad ne smrdam, ko što su šalim s vama. Vidim da nije normalna i da ne prihvata šalu i da je u stanju da se pobije. Možda se zaljubio. Da priča o mojim grudima. Jeste, zaljubio se meni, rekao i sad da ono... Možda se zaljubio. Nisam se zaljubio, nemoj da ovo... Jel pričao lepo, jel rekao da su lepe ili loše? Priča, nije, pa nema, ne može. Rekao da su bujne. Ja sam mu lepo rekla neumesno i nemoj to da komentariš prosto. A Zola ga je palio da to priča. Nije ga Zola palio. Dobro, ako rekao da imaš lepe grudi, nije. Ako rekao da imaš lepe grudi, nije. Nije rekao da imam lepe grudi. Ja sam tebe smatram da si inteligentna. Ja da tebe smatram da mi nisi prijatelj. Ako smatraš da neko ne može, ako smatraš da neko koji je sarkastičan ovde sprda te više... Ja znam, ne brini ti, znam ja ko mene sprda, odlično, ti si me najviše ali ja povredio, ali ti si mene povredio. Da, pa ti jesam, mene povredio. I razumem te. I gotovo, ja ti kažem, I razumem nema, te. Okay, meni je više to. Ništa nije. I mene je povredilo mnogo stvari što ti rekao, dobro, svađa sa Petrom. I mene je povredilo što je meni rekao da sam kurva sto puta, ali to je povredilo. Jeste, naravno me povredilo, ja sam njemu skrenuo pažnju na to. Sram te bude, ja ti si kod mene, ja ti kažem da si ti John stav za mene i to je to. I ti si za mene. Okej, neka budem za tebe, ne interesuje me. Ja sam prema tebi bila maksimalno korektna. Kad si mu rekla da je Da. I opuće da mu kažem. Jer je zaslužio sve najgore vređe me od prvog dana. Ni zbog čega. I ja sam to njemu prebacivao. Da, i? Svađao sam i što se. Si mene vređala. Ja tebe prvo nisam vređala. Da, jesu. Molim te da mi se ne vraćaš. Ti si mene prvo vređala i boli ti istina da si me prvo vređala. Boli me istina. Ali neću da se svađam s tobom. Tobom sam rešila. S netom kažem, nema više komunikacije, to je jedan Johnny, to je... Evo sad ću ja, dobro, rešili smo to ti vređeš, tebe sad niko ne vređe. Tako je, pa ćeš da vidiš ko će ti ovdje u stvari pravi prijatelj. Ti mi sigurno nisi pravi prijatelj. Vidjet ćeš napolju. Ovdje kad su te pljuvali, ja sam te branio. Boli me bre kurac, ti mi ćeš da mene interesuje. I sa strane danas kad su te pljuvali, ja sam te branio. Evo, pička me zasvrbila, boli me bre kurac bre. Znaš koliko se ja potresam šta je ko pričao? Znaš koliko se ja potresem oko ovih ljudi, ali znaš? Oko čega? Nego si ti, oko štoga šta će ko da priča? Znaš koliko me pa zaborav? Pa potresi se, zato si upala ja se ne potresam, ne, ne. Zbog toga što se sve ljudi pričaju. Ne! Da Bog da umre, mene ne interesuje šta ko priča. Ja znam ko sam i to je najbitnije. Tako je. Ja sam ovde upala u depresiju jer ja ne mogu da budem sa ovim govnim od ljudi i u ovom prostoru. A ja mogu. A ti si pokazao svoje pravo lice. Šta sam pokazao? Ti si za mene jedno razočarenje, ne želim da se nastavljam i to je to. Važi. A kad izađeš napolje, vidjet ćeš da kum glavni je bio pravi prijatelj. Ja neću da gledam klipu. Da, gledat ćeš kao što svako ne, da, osoba ne, izađe ne, ovdje ne, pogleda, neću, pogleda, ne, pogledat ćeš i ti ne, isto ja te klipove. I vidjet ćeš ko te izbavao prijatelj i da li su te tvoje drugarice ovdje vređale. Da li su te tvoje drugarice vređale. Koje drugarice? Slađa? Meni je samo slađa. Koje drugarice imaš? Ja ovdje drugarice ne imam, to zapamti. Ja samo slađu što imam ovdje za drugaricu. Hvala, ljubavi. Ja drugaricu ne ovdje nemam. Jer jedini, bio, ja sam jer tebi jedini ili najbolji prijatelj, to mi reci. To zapamti. Molim te. Meni ste jedina drugarica bila ovdje ja slađa. Ja sam tebi bila prijatelj. U životu te nisam pljunula. U životu... A ja sam tebe pljunula? Ne pljunula kao pljunula, nego pljunula kod drugih ljudi. U životu. A ja tebe jesam pljunula. Ne, nisam ja to rekla da ti jesi. Ti si meni sada pokazao da ti moj prijatelj nisi. Ovim postupkom. Zbog te je sprdnje. To meni nije sprdnje. Nisam znao da ćeš tako da reaguš. Ja se preslačim, to meni sprdnje nije. Bilo je smešno. Bilo je smešno. Ne, svima je bilo smešno. Bilo je smešno. Meni nije bilo smešno. Kako ste se smeli za Božića?
Ja ti nisam Boža Jones, jel ti jasno? Ja sprdnja ničije da budem neću. Pogotovo ne nekome kome sam prijatelj, to shvati. Ti meni nisi sprdnja. Ja ti nisam prijatelj. Ja sam samo teo da se našalimo i to je to. Zola je počeo, ja sam produžio. Ja sam sprdala s tobom. Ja se ne bi naljutio. Ja znam da se ne bi naljutio. Ja šalim na svoj račun. U životu, znači ti više sa mnom... To je to, rešili smo i to. Vidjet ćeš još koliko budeš bila ovdje. Nema šta ja da vidim. Ko ti je pravi prijatelj, ko nije. Nema šta ja da vidim, ja sam videla sada. A kad te budu nagazili za stvari o kojima Milan priča napolju, kada budu uneli tu informaciju, kada bude krenuo tvoj reality, vidjet ćeš ko će da skače za tebe. Evo sad, ne mora niko da skače. A ja ću sada čuti. Mene u životu ne treba niko da skače. A ja ću sada čuti. Ja ni za koga ne skačem. Vidi, ja ni za koga ne skačem. Ja ni za koga ne skačem, niti želim da bilo ko skače za mene. Ni za što u životu. Nema potrebe. Ako Bog da, ja ću do nove godine da budem kući. Nećeš. Hoću. Nećeš, evo ja ti kažem. Hoću, govno jedno debelo. Daj mi mleko. Daj mleko i za... Govnaru jedan. Nemam. Nemam. Nimalo. Nemam, neću da dam. Meni? Tebe ću da dam, neću pola litra da dam mleka nikakvog. Znači, sutra ćemo da nađemo mlijeko. Treba otprilike pola litra mlijeka, da ceo red onoga i jedemo zajedno. Gde ćemo, bre? Ozbiljno? Pola.